Čekaj sad ovo da snimam malo. Ajde, snimam Vladu u gaće. Ovo sad grevata da se ne snimi. Drži Vladu, ovo snimi, ovo treba da se čuje kako krcne. Čekaj da ga približim, sad nam te bije mnogo svetlo. To! Zoe, da si teo da dođeš. Vidiš šta si promašio? Rockerski. Jevi ga. Živjeli. Nategni to. Čaški. Malo, ovo je kao anestezija pre skijanja.